Inače, osipaonica se nalazi na tromeđi na Carigradskom drumu prema Velikoj Plani i Požarevcu. Tako da najveće je selo u Smederevskoj opštini, bar nekada bilo, doduše sada je, kao i sva ostala sela Srbije, sela se gase, mnogo mi je žao zbog toga, ali eto, to je naša stvarnost, to je naša istina. Moje selo je poznato po Bostanu, odnosno godinama već imamo tu manifestaciju Bostanijade. Ove godine je 20. bila, bio je jubilej, tako da najpoznatiji smo po Bostanu. Inače, dosta dobro rađa i žito i kukuruz, znači imamo dosta mladih povrtara koji su se posvetili poljoprivredi, po 5 hektara sade bostana, 5 hektara paprike. Strašno mi je drago zbog toga što su se posvetili mladi ljudi poljoprivredi, nisu otišli iz naše prelepe osipaonice, ostali su na selu, vredno rade, vredni su domaćini, imaju svoje porodice i svaka čast, čestitam im na tome. Imamo i školu, imamo i vrtić, imamo i ambulantu, tako da imamo svega. Crkvu imamo našu, u stvari imamo dve, jednu stariju, jednu skoro zidanu, tako da evo, moje udruženje je posvećeno baš našoj tradiciji, našoj kulturi, našoj veri, našim običajima, tako da evo i ovde smo se trudili da prezentujemo baš ono što su nekad naše bake pripremale kad je jesen u pitanju i kad su devojke bile u pitanju onda onog vremena, jer kad su momci dolazili da gledaju devojke za udaju, oni su prvo gledali šta je ispod strehe njihovih kuća. Tako ako bi su videli sve ovo poređano ovako kao što je kod nas sada, bit će dobra domaćica. Tako da smo se mi trudili, možda ste obišli sva sela ovde Smederevske opštine, ali da je ovo najoriginalnije, kako da kažem, devojačka soba. Tako da presrećna sam zbog toga, presrećna sam što eto ima ljudi koji to još vole poput nas, da svi zajedno čuvamo ovu tradiciju naše Srbije i srpskog naroda. Samo bi apelovalo ovoj omladini da se batale, rekla bi baš ono naše, kako se nekad pričalo, da se batale ove tehnike, telefona, kompjutera i svega. Neka se deca vole, neka se žene, neka prave decu, neka rađaju deca. Naši su babe, očevi, pa i mi rađali po 3, 4, 5 i nikad nisu brinuli šta će da obuku, kako da ih nahrane, nego su rađali od ljubavi, verujte, živeli. Zašto se sad plaše da rađaju decu kad je to jedno najveće bogatstvo jedne porodice? Da se raduju sutra. Vasa Pelegić je još pre mnogo godina rekao, ako čovek se rodi pa iza sebe nije ništa ostavio, bolje da se nije ni rodio. Tako da apelujem na svu omladinu ovog sveta, pogotovo naše prelepe Srbije, pa i moje osipaonice. Nek se ne plaše, nek se žene, nek se daju, neka rađaju. Nema ništa lepše od porodične ljubavi, verujte.